Zdravo, videla sam prelepe minđuše za pupak u vašoj prodavnici. Mogu li da naručim 3 minđuše roze boje? Ne, Tijana, ja želim onu zelenu. A, zelena, okej. Predomislila smo se, hajde da imamo 2 ružičaste i 1 zelenu. Ne, Tijana, predomislila sam se, želim žutu i plavu. A, moja prijateljica se predomislila, uzet ćemo 1 ružičastu, 1 zelenu, 1 žutu i plavu. Uglavnom, devojke, odlučila sam, sutra ću ići da probušim pupak jer se osjećam kao višak. Dobra odluka, sve zečice, sve sa piercingom. A, mogu li dobiti dostavu? Da, kurirskom službom, tako je. Sjajno, mnogo vam hvala, doviđenja. Pa, devojke, sada ćemo sve imati različite minđuše, iako smo se dogovorili da imamo iste, ne razumem. Ali makar se nećemo zbuniti, zapravo danas ćemo staviti nove minđuše i otići do košarkaša. Šta, hoćemo se danas pomiriti sa njima ili šta? Pa da, Majo, sve smo shvatile, momci su zeznuli, ali su to uradili da bi nas vratili, prosto je tako, razumeš? Da, devojke, mislim da bi trebalo da se pomirimo sa košarkašima i zaboravimo njihov neuspeh, oni su prosto glupi i to je to. Da, devojke, glupi su, mi smo mnogo pametniji od njih. Tako je, Maja, jer smo devojke, zato smo i pametnije. Samo što je naš mozak ovakav, a njihov ovakav. Okej, idemo, nećemo sada pričati o veličini mozga od dečaka. Knopa, pozajmi mi novac, vratit ću ti sutra. Devojke, ko će ići sa mnom sutra da bušim piercing? Idemo svi zajedno, držat ćemo ti fige i ruke i noge. A ja ću te držati za usta da ne bi vrištala preglasno. Šta, misliš da sam toliko slaba? Mogla sam da imam 10 piercinga i ne bih ni vrisnula. Majo, to sam i ja rekla. Okej, devojke, idemo u teretanu i moram da uzmem tašno, razumete? Okej, hajde da operemo naše navijačke uniforme. Novac, dolazi mi dostavljač, platit ćemo gotovinom. Hajde, veliki, hajde. Stop. Brojao sam 150 u minutu, to nije dovoljno. Da, to nije dovoljno, ja mogu da uradim bar 200, a ja mogu 400. Pokaži mi, ne verujem vam. To je lako. Ej, Tomas, ne mogu nije da verujem da radiš baš 400 u minuti, bre. To je lako, pokaži nam. Ja brojim. Wow, stop, to je nevjerovatnih 400 narade. Uradio sam 400 skokova minuti, to je to, kako se radi? Ko? Veliki, hajde idi do vrata. A zbog čega moram ja da idem? Hajde idi. Ko bi to mogao biti? Pa verovatno je dostavljač, verovatno je pizza. Okej, 152, uzmi paket i potpiši ga. Vidim, znam da ćeš se onesvijestiti kad me vidiš, ali hoćeš li pokupiti paket? Okej, ali šta je u paketu, a? Piercing za pupak, probušio si pupak, zar ne? Big, šta se dešava? Da li je pizza ili šta nije u redu? Hajde da pogledamo. Verovatno su to devojke naručile, to nije moje. Onda ću isporučiti njima. Gigi? Momci? Šta vi radite ovde? Vi ste ti koji su naručili piercing, zar ne? Da li se vi poznajete? Zapravo da, nismo baš očekivali Gigi. A šta si ti sad kurira? To je smešno. Momci, objasnite mi šta se dešava ovde. Da, momci, drago mi je što smo se sreli, ali stvarno je neočekivano. Svi živite ovde zajedno, jel? Da. To su zečice, mi smo košarkaši, znaš. Ima puno drugih momaka. Drago mi, ja sam Big. Gigi. Momci, izgleda da je Big pronašao svoju princezu. Ali pošto ta princeza ne živi ovde, onda nema veze. Narode, moramo da se sakrijemo. Devojke, jel danas nema treninga? Tomo, danas je slobodan dan. Tomo, da li sam samo ja ili želiš da provedeš više vremena sa nama? Pa mislim, okej, viđam vas, ali ja sam vaša maskota. Ne razumem, devojke, opet sam dobila neku belešku. Od koga je? Ne znam, čekajte da pročitam i saznam. O, vidi, sigurno se neko opet ušunjao u teretanu i napisao. Ćao, uzmi me za svoju maskotu, ja sam čvrst momak i zaljubljen, izgledat ću cool u tvom timu, evo mog broja, 385869, Mario. Tu je opet on. Šta, to je neko ko želi da zauzme moje mesto, da li je on nekakav duh?
kog nikad ne vidimo, a stalno postavlja poruke. To je zapravo lik koji je provalio u našu sobu za trening. Šta ako nam nešto ukrade? Mislim da ne želi naše navijačke uniforme, posebno ne neoprane. Pa ostavi svoj broj, možda trebamo da mu se javimo i nađemo se sa njim, da ga ti tom udariš pesnicom u čelo da više ne ulazi u našu teretanu. To je to. Podržavamo. Devojke, povedite me sa sobom, ja ću sve da sredim. Tomo 4 nas je, ipak ćemo same. Bolje idi i baci loptu u obruč, Tomo. Da, lopta i obruč. Bolje bi ti bilo da požariš, Tomo. Ali, devojke, ne znate ko je on. Šta ko je on opasan? Verovatno vam ja trebam. Dođe, vola. 3 od 3! Šta? Opet su nas pobedili. To nije fair, prešao si liniju. Da, prešao si liniju. Devojke, mi smo košarkaši, mi znamo pravila i sve. Zar se ne sjećate da smo bili jako cool u košarkaškom timu? Vi niste košarkaši, vi ste luzeri. Oj, sad ste jako cool. Devojke, nije dovoljno samo da imate loptu da bi bili košarkaši. Predali ste loptu i izašli ste iz košarkaškog tima. Koliko ste dosadni, kako mačke izlaze sa vama? Nikada se ne bih smuvala ni sa kim od vas. Ni mi sa vama. Vi ste nas marale, sjećate se? Momci, zar se vi niste izgubili? Zašto smo vas tražile? I šta je sa obećanim restoranom na obali? Kitis, molim vas, sklonite vaše kukavice. Muka mi je od njih. Vaši momci su nam pokvarili raspoloženje. Ne razumem, kakve ovo svađe sa košarkašicama? Šta se dešava? Šta radite ovdje? Igramo košarku. Izgubile su nas, sad su ljute. Kakve gubitnice, i one sebe nazivaju crvenim zlom košarkašice. Kitin, ti si gubitnik, mi smo crveno zlo. A mi smo Kitis, dragulji ove vile. Da li ste čuli? One su ukrasi kao trešnje na torti. Hajde, devojka, odvešćemo vas u restoran. Kitis, Sean, Zak, tražila sam vas. Stella, šta je? Mašina za pranje suđa je pokvarena, ima gomila suđa, tako da vaš je red večeras da operete suđe. Šta? To? Ali, idemo u restoran. Imamo rezervacije na Waterfrontu. Da čujem naziv restorana. Najcool restoran, Bubblegum. Odlično, onda ću ići u restoran, a vi večeras perite suđe jer ste na dužnosti, razumete? To. Kitis, praćete suđe večeras. Dobro se potrudite. Košarkašice, vi ste poslednje jele. Znamo, ali vi ste večeras na dužnosti. Hajde, požurite, tanjiri vas čekaju. Moj tanjir sa jagodama, operite ga da se sija. Operite ga da se sija. Devojke, požurimo da peremo suđe i idemo u restoran. Da, to je najbolje rešenje. Hajde, požurite. Dakle, devojke, igramo. Dakle, devojke, stajat ćemo pored auta da bi on znao koliko smo cool. I odmah će znati da mu nije dozvoljeno da ulazi u našu teretanu. Devojke, hoćemo li ga udariti pesnicom u čelo? Prvo ćemo sačekati da vidimo kakav je. Devojke, mislim da dolazi. Eno ga tamo. Ćao, devojke, ja sam Mario. Ja sam vam ostavljao beleške u sali. Wow, Dijana, toliko je sladak. Devojke, slušaj, Mario, kako si smeo da ulaziš u tuđu teretanu? Bez pitanja, objasni mi, molim te. Stvarno si ne upadi. Radio sam noću kada ste spavale to i želim stvarno da budem vaša maskota. Pa slušaj, mnogo ljudi želi da bude zapravo naša maskota. Hajde da ga uzmemo kao drugu maskotu. Majo, ti si u vezi sa Ajson. Majo, šta se dešava, jesi li se već zaljubila ili šta? Izvini, ali mi već imamo maskotu. Biću više cool od vaše maskote, samo mi dajte šansu. Devojke, šta ćemo da radimo? Već imamo maskotu u našem timu. Pa, hajde da ga ubacimo u naš tim. Može da bude navijačica. Majo, jesi li dobro? Iskuliraj. Devojke, hajde da mu ponudimo da se takmiči sa Tomom. Prosto da vidimo šta može. Inače, mislim da je to dobra ideja zapravo. Onda će se Tom, ako je išta, vratiti košarci, a Kiril će prestati da bude ljubomoran. Takođe dobra opcija. Pa, devojke, šta ste odlučile? Da li si spreman da se takmičiš sa našom maskotom Tomom? Hoćeš li ga pobediti? On je tvrd orah. Mario, dajmo ti šansu. Idemo do Tome. Majo! Devojke, spreman sam. Hvala na prilici. Okej, Gigi, predaj mi paket i nastavi sa svojim poslom, okej? Ne, zakad daću paket lično zečicama. Neka Gigi živi ovde. Lepo sam vam rekao, Big je našao svoju princezu. Hvala na ponudi. Kako se ono zoveš? Zovem se Big. O, veliki, ja volim velike momke. Hajde da požurimo da operemo sve tanjire, jer baš želim da stignem u restoran, zaista. Da, inače će Stella otići u restoran i pojesti sve. Devojke, gledajte, jel ono Gigi? Ćao.
Šta su mačkice? Šta ona radi ovde? Šta ti radiš ovde? Zašto sediš na našem omiljenom belom kauču? U stvari, donela sam piercinge za zečice. Čekam devojke. Postavili smo isto pitanje zbog čega samo ne ostavi pakete i ne ode. Điđi će da živi ovde, narode. Sačekaj malo, moram da razmislim. Čuli smo da Điđi možda želi da živi ovde. Narode, molim vas, ne to, samo ne to. Devojke, da li vi poznajete? Aha. Sačekaj, Sean, sad ne možemo jednostavno da bacimo sve prljave tanjire na nju? Điđi, tako nam je drago što te vidimo. Narode, devojke su uzbuđene kao da je došao momak u kuću. Ne, one samo žele nešto od mene. Maknite se, devojke, ne radim ništa za vas, jasno? Mir tamo, narode. Da li si možda spremna za jednu šetnju? Razmislit ću o tome. O, ne razumem što ona radi sa velikim. Ona je tako mala, ali i tako brza. Nadam se da neće ostati ovde. Idemo u restoran, narode. Momci, vi operite suđe, a mi ćemo se družiti sa Điđi. Zato što tračevi ovoj vili putuju prebrzo. Sean, idemo. Mogu misliti kako će se zečica obradovati. Sigurno. Narode, ako Điđi ostane u ovoj kući, ja ću bukvalno poludeti. Pa, evo nas, devojke. Pozovite Tomu i recite mu da brzo dođe u sobu za trening. Hajde. Okej. Tomo, dođe brzo u sobu za trening. Pa, ovo je naša soba za trening. Ovde imamo treninge svaki dan, skoro svaki dan. Devojke, bio sam u vašoj sobi i jako je bilo cool. A koji je moj kostim? Da, kostim je zaista cool. Ali ne mogu svi da ga nose. Da, može ga nositi samo neko ko je stvarno cool plesač. I neko ko će uvek biti sa nama. Sprema sam, ja sam veoma cool plesač. Devojke, da li opet trening otkazan? A ko je ovaj lik? Će moja zamena? Ovo je novi kandidat za maskotu i možda će uskoro obući ovaj kostim. Pogledaj. Tomo, možeš se vratiti u košarkaški tim i sve će biti kao pre. Jer Marija se može pokazati kao super maskota zapravo. Znaš, on onda zaista jeste dostojan ovog odela. Jeste, devojke, osjećam da jeste. Majo! Devojke, ja sam odradio toliko treninga u ovom glupavom odelu i vi želite već da me zamenite sa njim? Smiri se, sve okej. Iš! Tomo, šta radiš? Imaćete takmičenje. Vidjet ćemo ko je bolji. I donećemo konačnu odluku. Narode, idemo na košarkaški teren. Tamo ćemo imati takmičenje. Želite li da vidite ko će biti nova maskota? Nemaš nikakve šanse kosati. Ja ću biti nova maskota, vidjet ćeš. Šta? Narode, svi na teren biraju novu maskotu. Šta, zar nemaju već maskotu? Narode, idemo brzo onda. Hajde. Hej, gde idete? Hajde da ostanemo ovde. Ne, idemo tamo, gde idu svi. Tomo, hajde. Hajde, Tomo, možeš ti to, bravo. Hajde, hajde. Hajde, kovrđavi, da te vidimo. Jel ja jedino ne kapiram ko je ovaj? Ne znam, ali je sladak i lepo pleše. Šta se dešava ovde? Ćao, momci! Hej, narode, devojke su došle do briljantne ideje, briljantne, da izaberu novu maskotu pored mene živog. Hej, Kirile, zapravo si sve pogrešno shvatio. Želeli smo da se Toma možda vrati u vaš košarkaški tim. Ali samo ako je Mario pogodan za ulogu maskote. Devojke, sigurno je pogodan. Pa, ja ne bih baš rekla. Kitty, šta radite ovde? Trebali biste da perete suđe. Oprale smo, sada idemo u restoran. Nećeš pojesti moju hranu. Meni ne smeta da sam vratio u košarkaški tim. Razumem šta se dešava ovde, koga je uopšte doveo? Sa navijačicama svaki dan iznenađenje. O, vau, ovo je neko dešavanje. Điđi, hajde da razgovaramo. Sačekaj malo, trebaju mi devojke zečice, imam paket za njih. Devojke, devojke, stigao je naš paket. Jel vam poznat ovaj glas? O moj bože, Điđi. Zdravo zečice, vaš piercing, ovde potpišite. Điđi, ti si dostavljač? Nebitno, naši piercingi su stigli. Šokirana sam, naša vila raste kao mravinjak, svakim danom sve više ljudi. U čemu je problem, Stella, izbaci je. Ne pitam se ja za to. Potpišite zečice. Molim vas, neka ostane u vili, zaljubljen sam. Izgleda da imamo novi par. Devojke, molim vas, da li je Mario nova maskota? Hoćemo mu reći da. Pa, zvuči mi tako. Da, mislim da je Tome ipak bolji. Trenirat ću sa njim sutra ceo dan, bolje će plesati onda. Devojke, kada ćemo promijeniti piercing? Sada!
Društvo, kako vam se čini Mario? Pišite u komentarima, lajkujte video, pretplatite se na kanal, kliknite zvonce i čekajte nove cool epizode. Vidimo se svi i ćao! Ćao! Uspela sam, ostajem sa vama u vili.